Evo, žena je ušao u tramvaj, tuža, jer nema dečka, dečko je ostavio i sad ona pati. I koliko patite vi, draga ova drugarice? E, mnogo. Sad, znači, bili ste, vodili ste ljubav juče, a danas noćas ništa, a? Znači, on vas se ostavio i zabagovo. Znači, i se razočarali. E, ovaka ženska da ostavi, pa to stvarno sramota. Znači, ti stvarno ne vidiš dobro. Znači, imaš onaj minus 80, ovaj plus 40. Ne vidiš dobro? Au, ovaka ženska se ne rađa nikad, samo jednom u životu. Kako ljudi ne znaju da vole ovako žensku? Ovaka ženska? Au. Ovako ženu kad imaš, pa to ti ko hotel ovaj na Zlatiboru, brale. A to ljudi ne znaju da cene, taj kvalitet. Šta vi mislite o svemu ovome što sam ja rekao? Šta, ono što ona pati sad? Što je ostavio nju? Nije fair. Šta vi mislite o to što on nju voleo u četvrtak, a u petak nije mogao? Zašto je ostavio sad? Kakve veze ima što je danas petak, a bio četvrtak juče? Što ga ne voli u petak? Ja, lepa ženska, duštvu dala. Duštvu dala. Kako ste vi, drugarice, nasmijete se, šta? I ovako jedemo svi cveku kad ima, kad nema, ne jede cveku. Jedi cveku. Jedi cveku. Au.